Na pragu je jesen, gospodine Poniatović, upravo vreme kada smo i očekujemo zapravo da prema najavama predstavnika koridora 10 i puteva Srbije pojedini putni pravci na našoj teritoriji budu sanirani, na što ste vi iz lokalne samouprave često ukazivali i apelovali da je nužno da se uradi. Da li ste ovih dana razgovarali sa njima ili možda predstoje sastanci, šta zapravo treba sada reći kada je reč o održavanju ovih puteva? Pa kao što smo i ranije govorili, nama su obećali iz koridora da će nam sanirati one putne pravce koje su stvarno rolirani, normalno izgradimo autoput. Kad to pričam, mislim na prema 600 km prema Planarsku glavnu, a tamo je kamenolom gore koji koristio taj put i sami ste svedoci da je taj put doveden u stanje da do pre nekog dana će čak prevao ideja da bude zatvoren za saobraćaj, jer se skroz nebezbedan bio. Normalno išli smo na razumevanje Trejsa, to je firma koja održava regionalne puteve i oni su ovih dana, mogu biti svedoci, saniraju taj put, ali to je samo sanacija puta. Mi imamo obećanje od koridora da će taj put biti preslušen komplet asfaltom od Pirota pa sve do 600 km do kamenoloma Kitke. Imamo obećanje da ćemo završiti putni pravac od Sadnikovog bunara do Sela Blata i od Njaževačke ulice kod rampe u Radin Dolu pa do, tamo do Sopatske petlje i to je obećanje, taj put je stvarno sad frekventan pošto je zatvoren. Mi će izradimo autoputa, onaj put koji je korišćen naša magistralni put, koji se ne koristi i ovaj put je stvarno opterećen prema Knjaževcu i mislim da će biti izrađena iz Sopatske petlje, to nam je obećeno i to se već radi. Mi ćemo ovih dana izvršiti ekspropriaciju zemljišta, znači posle nam to je naš zadatak i to ćemo završiti i očekujem da koridor raspiše tender i da to u što kraćem roku počne se raditi. Da ne bude samo na obećanjima, naravno to ne zavisi od lokalne samouprave, već upravo od ovih preduzeća, vi ste najavili skori novi sastanak sa njima. Jeste, mi ćemo do kraja godine ili tamo sledeće nedelje da imamo jedan sastanak, da tražimo sastanak, da se to precizira, da mi ne pričamo na pamet, da kažemo radi se tad i mi znamo tad, obeveštimo građane grada Pirota, da ćemo taj putne pravce raditi, da li na jesen ili u proleće, ali da se zna tačno vreme kad se gradi, da mi naše planove koje mi imamo mogli da kod usvajanja budžeta za narednu godinu da to usaglasimo.